Dobar dan svima. Kako ste? Drago mi je što sam danas u Surčinu. U Jarkovu. Ne, izvinjenje. Dobro. U Jarkovu. Ne, izvinjenje. Dobro. U Jarkovu. Drago mi je što vas vidim, svakako. U Jarkovu. Želim, pre svega, pored toga što hoću da vam poželim dobar dan u Jarkovu i što želim da vam se zahvalim što ste se okupili danas u Jarkovu. Ne, izvinjenje, dobro. Želim da vam prenesem izvinjenje što naš predsednik Aleksandar Vučić danas nije ovde u Jarkovu, a trebao je da dođe. Nije lako. Ali zato se Aleksandar Vučić bavi politikom u Jarkovu. I zato je napravio takav tim oko sebe. Da bi se borili da upravo u najtežim krizama pokažemo koliko je Srbija drugačija država i koliko Srbija može danas. Šta sve možemo da uradimo?